Dobar dan, dragi naši prijatelji, kako ste? Imali snijega? Ne znam gdje se ko nalazi, u Beogradu pada snijeg, nemoće ja danas ganjali nešto po gradu, po Beogradu, pa čas ono pada snijeg, čas ne pada snijeg. Dobro, u svakom slučaju nadam se da ste dobro, dosta smo onako komunicirali sa porukama koje ste dali nakon jučerašnjeg klipa, hvala naravno svakom na javljanju i fino nastavljamo naše druženje. Juče smo onako pričali o fudbalu dosta i manje više smo i one osnovne stvari rešili. Već smo tada rekli da će Tuchel preuzeti Chelsea, što sam ja već nazvao bogataška posla, ko će preuzme Chelsea, da je Darda i preuzeo Hertu. Vidimo, ovaj Denis iz Briža, dobar igrač, potpisao za Kelm, Briž jako dobro radi. Lajke. Da, pozajmica, kaže Nebojša, jako dobra ekipa, dobar klub, koji zna kako to ide, znate. Oni su prodali za 20 miliona eura Dijatu u Monaku, tako da su jako nepametni, jako mudri, je klub Briž, je klub Briž. Ne navijam za taj klub, ali ga jako cenim. Još smo spominjali ove golove igrača s ovih prostora iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske i Srbije. Ovo bio zaboravio Lakovića, Boga mi Ljajića, Ljajić dao gol za Bešiktaš, Ljajić, da je malo bio zbiljniji Ljajić, on bi još bolju karijeru napravio. Strahinja Pavlović isto dao gol za Cercle Brugge, također jedan od meni dragih igrača, pametan potez, Monako ga poslao na pozajmicu i videli ste onaj jako lep gol Hajradinovića za Kasim Pašu, našeg Rahmanovića u konje očekuje mnogo teških utakmica, ali su oni u borbi za opstanak. Međutim, glavna tema danas je malo da razotkrijemo neke stvari, da popričamo, a u pitanju je rukomet. Znači, da se razumemo jednu stvar, više puta sam to i rekao, ne volim baš da pričam o nečemu što se toliko ne razumem. Mislim, znači, volim ja da gledam i košarku, odbojku, vaterpolo, ali nisam toliko stručan kao za fudbal, biciklizam, zimske sportove i rukomet. Mislim, između ostalo, kad je rukomet u pitanju, ja sam i komentarista rukomet, Jovica Cvetković mi je bio konsultant i između ostalog sam bio i pod parol rukometnog kluba Bosna u onim danima kad je Bosna igrala Ligu šampiona, bila jako jaka, i kad je trener bio Irfan Pipe Smajlagić, čuveni stručnjak, pa između ostalog sam imao i tu čast da Pipe me toliko cenio, iako je bio težak onako za novinare, sa mnom nije bio težak, pa smo vodili dugi razgovore u rukometu i čak mi je dao dozvolu da budem u slačionici. Jako sam ponosan na to, što znači da dotični gospodin koji priča sa vama ima vrlo jake onako reference da priča o rukometu, koga mnogo volim i razumem se. Dakle, ove zemlje bivše Jugoslavije doživale su popriličan debakl na ovom svjetskom prvenstvu. Slovenija je 9, Hrvatska je 15, Makedonija 23. Čime ćemo doći do neke stvari koje ću da podelim s vama i pretpostavljam da dosta toga što ću ja reći vama se neće svidjeti. Nekima od vas, to ću posle, pokazat ću vam posle na što je Nebojša pokazao, ali međutim to je demokratija. Kao što mi neko tu, evo, baš mi navijač Reala šalje poruku, ja ga pozdravio ko Atletikovac, neko navija za Chelsea, naravno nema problema, neko napisa, nije mu baš Gennaro Savastano ko meni toliko drag, ali ja to volim. To je sve jedna fina demokratska diskusija i mi smo ovdje da tako pričamo i verujte mi, ja i Nebojša smo rođena braća koja se vole najviše na svetu. U mnogo, mnogo stvari mi se ne slažemo. To je normalno. Demokratski imamo različita mišljenja o nekim pogledima na svet, na život, na nebitno, na razne stvari. Dakle, juče Katar igra s Argentinom, gledamo mi tu utakmicu i pobedi Katar, jel? Argentinu sa našim Šarićem, naravno, u kadru. I sada, nakon toga, ovi što i se gnuša mainstream portali, koji su isti u svim ovim zemljama bivše Jugoslavije na svetu, odmah kreću sa naslovima, ne igra Mikkel Hansen, stomačni virus, ne igra ovaj mali Gizdel, neće igrati Svan Hansen, rezervni tim, Danskoj ne treba. Kao Danskoj ne treba. Opet dolazimo do balkanskog mentaliteta. Kaže, meni Nebojša, vidi ovako.
Znači, Nebojša, rekao sam, ima taj neki čudan koktel i on navija u futbalu, u rukometu za Dansku i Afriku. Znači, navija za Dansku, onda posto ga navija za Afriku. Sad, da li je Gana, da li je Egipa, da li je Tunis. Otko znam, to su njegovi, od Ozgo, od Magreba do dole. Čovjek navija za Afriku. I još dođe do para Danska, Egipat, doviđenja, ima polufinalistu. I sve kaže, najbolje ono, jedno normalno razmišljanje. Danci i Hrvati posle toga mogu da igraju u finalu ili u borbi za bronzu. Čekajte, znači, Danska ima priliku da Hrvatsku izbaci. Onda počinje emisija na ovom hrvatskom kanalu koji to prenosio. Nebojša, ja inače jako slabo pratimo domaće kanale, iskreno rekao sam, mi smo po tim germanskim uticajem kad su u pitanju prenosi, ja volim ovaj tamo arapske, turske ovaj komentatore, tako da jako, jako slabo slušamo naš jezik u komentarima, ali više volimo to kod Germana, emisija, prilozi, to. Međutim, tu smo gledali, to je euforija, to je, znaš, kao Dancima ne treba, povedu Hrvati 2-0, i onda nakon toga Danci ponize hrvatsku reprezentaciju ko nikad, jel gledam sva rukometna takmičenja, i završe posao i ljudi ubiju Hrvatsku na toj utakmici. I sad, šta je u pitanju? Sad onda sledi ona druga strana histerije, drugo, to nenormalno poimanje sporta. Moje mišljenje sam na Balkanu, sport uopšte ne. Ponekad imam utisak da ljudima u zemljama bivše Jugoslavije sa malo izuzetkom Slovenije, kao da sport dolazi kao nešto da oni izleče neke nacionalne frustracije. Nešto, uopšte to ne shvataju ko igru, ko Danci, Šveđani, Norvežani, ostale zemlje, i stalno je neki pritisak, stalno je neki grč. Ja ne mogu da objasnem to drugačije nego grč. Onda vidite nekog Danca Holma koji se pojavio, koji se igra tamo, ono kao, zabija golove, Zakarija se, selektor Jakobsen na klub, kaže, ovo ga gledalo u takvom snomku, što je ovo kopučno danas. Ono kao, ona se nam, mislim, ona je južni ono tip, nije toliko skandinavski, i tu sada, ajmo ovako da imamo neke stvari, znači da postavimo nakon svega toga. Mnogo ljudi sada šalje komentare po hrvatskim portalima koji rukome gledaju nedelju dana do dve nedelje u januaru, kad je Evropsko svjetsko prvenstvo. Pola ti ljudi da pitate da igra Šarac, nema pojma, da igra Martinović. Ovo inače vredi i za Bosnu i za Hrvatsku. I za Srbiju, uopšte kažem, za ceo taj region. I onda ovdje napusti postaju neki stručnjaci, znate, kao, sad se oni kao razumeju rukomet, oni su Kolino, bili svjetski prvaci, olimpijski pobednici, svi nešto znaju šta je 5-1, 6-0, znaš, kao, treba da igra Brozović, treba da igra Marić, znaš, ovdje naput kao nešto svi postaju stručnjaci. Hrvatska je 16 puta od 22 turnira igrala u polufinalu. Znači, kao i Francuska, dok je Danska igrala 12 puta, u tom periodu Nemačka 8 puta, pa Poljska, koja se sad vraća 5 puta. I, znači, Hrvatska nije pala ispod 6. mesta dve decenije. Dešava se to prvi put. Međutim, ajmo sad nešto da vidimo, i ovo ja sad što ću reći, to uopšte vam ne treba mnogo da googlate. Od 2016. godine, kad je Babić bio selektor, imali smo bronzu i olimpijadu, onda smo imali još jedno 2017. kad je ono Hrvatska na neverovatan način bila četvrta, onda je došao Lino i imao 2018. 2019. 2020. 2021. velike takmičenja i uzeo jednu medalju od ta četiri takmičenja. Znači, na poslednje 7 takmičenja Hrvatska je uzela 2 medalje, je li tako? To sve piše. Odakle onda pravo navijačima da kažu izraz vele sila? Pa nije. Znači, to je odlična reprezentacija, ali nije vele sila. Nije vele sila. Apsolutno nije, jer to rezultati pokazuju da više nema toliko medalje. Osvojena je bronzana medalja 2016. i srebrna na Evropskom prvenstvu. Znači, gubi se realnost, gubi se percepcija, gubi se činjenica. Ovo sve piše što ja vama govorim. I onda sinoć vidim na portalu jednom,
Iako ja to ne radim, međutim, ajde onako pred spavanje, ali na čeku naporan da malo dublje vreme, i onda vidim, svađaju se ljudi iz Srbije i Hrvatske, kao košarka, rukomet, kao, znaš, kao Srbija je vela sila u košarci, Hrvatska u rukometu, ajmo sad odmah da vidimo neke. Znači, pre pojave Saše Đorđevića, Srbija je 2002. godine postala svetski prvak u košarci, je li tako? I ta zlata medalja, više se pričala o nekoj osveti za NATO bombardovanje, opet prebacivanje politike, nego u vrhunskoj igri. Ljudi koji su igrali, znači, što bi rekli Nemci, Serbien Verdient holds goal. Za starke manšaft, jaka ekipa, nepobitna. Ali opet to mora, znate, da se to ovde prebacuje na neke druge nivoje. I nakon toga Srbija ulazi u jednu rupu u kojoj 10 godina osvaja jednu medalju u košarci. Izvolite, pogledajte rezultat. Onda se vraća sa Saletom, osvaja tri medalje na poslednje pet takmičenja i opet izrazi vele sila. Nije vele sila. Nije vele sila, kao što nije. Vele sila je Francuska u rukometu i Sjedinjene Američke Države u košarci. Španija. Španija. Srbija i Hrvatska su odlične, ali nisu vele sile. To vam govore rezultat. I onda normalno, neko ko toliko fanao će sa paja, možda me napadne, on je prijatelj ovde naš, ali to samo je, znači onda su ljudi zaboravili to, i sad isto kao što su hrvatski rukometaši otišli u Egipat, i svi im usled slabijeg žreba, jer zaista ovo bio najslabiji žreb, izvinite, tamo su se kokali Egipćani, Slovenci, Rusi, tamo vrlo dobri Portugalci, najslabiji deo žreba, nemojte se lažemo. Ja sam i rekao, i evo sad moram da se izvinem, ja sam rekao ovde pre nedlju dana da će Hrvati s jednom nogom ući u četvrtfinalu. Greška. Nisam očekivao. Stvarno nisam očekivao da će tako biti. I to mi onda... ta očekivanja javnosti. Srbija prošla svetsko prvenstvo u košarci. To je bio toliki pritisak, ja kažem Nevojši, rekao, pa Srbija će, rekao, valjda igrati finale. Mislim, opet kaj, ne razume se u košarku u rukomet. I onda Srbija ispadne od Argentine. I onda, znate, ono, pa čekaj, mislim, okej, okay, jak si, ali niko ti ne daje za pravo da toliko. I onda sad, sinoć ljudi tu po komentarima kao svađaju da li je veća konkurencija u rukometu u košarci. Jako je na jednom i drugom mjestu. Nije to problem. Ali izraz vele sila. Znate, mislim, ne možemo tako. I onda pogledajte sve te rezultate i kaže, Srbija u košarci od tog zlata u Indijanopolicu sa izuzetkom medalje 2009. je za 10 godina imala jednu medalju. Spomeni Sloveniju. Sad ćemo, naravno. Hrvatska, znači, na poslednje 7 prvenstava osvojila dve medalje. Odakle tolika uobraženost? Odakle toliko neko... Mislim, kako je to poimanje sporta? Ajmo se malo spustiti na zemlju. Ajmo se malo spustiti na zemlju da niko nije Bogom dat. Znači, ovde ima odlični sportista. Ima odličan sportista. I sve je to u redu. Molim vas, znate te izraze, neko to gađanje s nekim vele silama i ostalim stvarima. Ovo se desilo i Danskoj i Francuskoj pre godinu dana. Pa šta desilo se i Hrvatskoj? Lino je lino. Kako godi, za 100 godina on će biti lino. Ali opet niko ono, znate, da vidi taj problem. Šta je problem? Što, koji je klub jak? U klubskom segmentu ovde sa prostora bivše Jugoslavije. Znači, mi sve govorimo o sportistima koji igraju vani. Koji je rukometni klub ja? Bio je Vardar koji je bio privatni projekat ruskog biznesmena. I nijedan klub s prostora Jugoslavije više neće igrati značajnu ulogu. Ženski rukometni klub. A Zagreb? Ne može, nego će Zagreb više da osvoji dva boda u Ligi šampiona. To niko ne gleda. Košarka. Pa kako može klub odavde da osvoji Euroligu? Zvezda je dole na dnu. Ona je gomila do 18 timova, a Partizan će nešto pokušati da uradi u relativno mnogo slabijem Evropa. Kupu, jugu, vaterpolu, sada neće klubu u odbojici da osvoji. Onda neko kaže sad, Srbija jeste super u odbojici, pa gde klub? Znate, stvari nisu baš postavljene toliko da bi neko toliko izletao sa nekim stvarima. Razumete? I ovo što se sinoć desilo Hrvatima, to je tipičan poraz mentaliteta, rogobatnog shvatanja sporta, idiotskog shvatanja sporta, čemu toliko doprinose portali, nepismeni novinari i ostali ljudi.
Znate, ima nas koji mi to pratimo i mi to znamo što hoću da kažem. Znači, dajte više da to, taj mit razotkrijemo. Zemlje bivše Jugoslavije su dobre u sportu. Ima odlične sportiste, ima i drugi odlične sportiste, ali nisu vele sile i nisu sile. To je moje pravo na mišljenje. Mađarska je bolja sportska nacija. Ali, ako se neko ne slaže, to je njegov problem. I nervira me shvatanje sporta ovde od ljudi koji to tako razumeju. A onda me i Slovenci iznerviraju. Znači, sa nekim, znaš, kao onaj njihov sekretar, kao sad kaže, kao, znaš, kao oni su kao nešto hrana, otrov, ali kao nešto onaj blagotinšek se bacako tamo. Kao. Danci se nisu užalili. Da, ali su kao Nebojša, Danci su isto imali te stomačne probleme, ali niko od Danaca nije rekao da je otrov. Vidite, ja sam bio u Egiptu, koji je bio u arapskom svetu. Tamo je voda malo drugačija, nije organizam Evropljana, daj mi Nebojša. A, nije, eto, to tako ne bojiš da gleda Dansku. Ali ću ovaj Dansku, šta da radiš? Ništa liču, mislim, daleko od toga Milino, obožavamo, mi volimo Hrvate, to naša braća isto, ali ako je neko odlučio, navija, navija. I dakle, kažem, i onda, znate, ta voda, to, ja sam, meni se to desilo u Egiptu, rekli mi ljudi, ono što leo piješ tu vodu, onaj turistički vodičar bio pojao neku salatu, ono što je bolao stomak, priznaje posle, tamo ono kad sam gledao piramide, oj, pa dobro dešao, znaš, sad neka urota, tu počeli Slovenci isto koji drugi, znaš, kao, onaj njihov sekretar, znaš, kao, sad ti bacaš nešto, pa čekaj, nije bilo publike, znaš, šta je super, gledali smo utakmicu. Pa čovjek pre može Egipa da kuka za neka isključenja ostale stvari. Da, ljudi, malo dođimo od sebi, ovde je dobar sport, ima vrhunski sportista, međutim imaju i drugi sportista. Pogledajte Švedsku, oni se ljudi ozbiljno bave sa tri sporta i super su ta tri sporta. Stvari, četiri. Zimski sportovi, hokej, aj dobro, hokej, zimski sportovi, to je isto, rukomet i fudbale. A neko mi, znaš, hoće budeš kao najbolji u svim sportovima. Pa ne možeš budeš najbolji u svim sportovima. Po meni, to je veliki mit. To je veliki mit. I opet ću reći, Hrvatska je odlična rukometna nacija. Srbija je odlična košarkaška nacija. Bosna i Hercegovina ima jako talentovane fudbalere. Slovenci su čak i najbolji, s obzirom na populaciju stanovništva. Ali ljudi moji, kad se sve sumarom stavi, znate, nije to baš to tako ko što izgleda. I zato je Hrvatska sinoć onako izgubila. Očekivanja javnosti, mešanje ljudi koji nemaju pojma o tom. Evo se vidim, Srbija osvojila 3 bode u rukometu protiv Francuske. I odmah kao neka euforija. Ja sam tu nekom i odgovorio, čekaj, prvenstvo Evrope za godinu dana. Pritom Francuzi nisu ni igrali baš toliko punim gasom, jer su u grupi još Belgija i Grčka. Polako. Ajmo te se zaletati, ali stalno ti sindromi odavde, koji me jako, jako iritiraju, jako mi smetaju, jako me nerviraju. Znači, okej, okay, ali stalno neke dodatne stvari. Prema tome, upravo zato, niko iz zemalja bivše Jugoslavije neće igrati u četvrtfinalu tog svetskog prvenstva u rukometu. Znači, bolje je posvetiti se manjem broju sportova. A sad, pazite šta ću vam reći. E, znate vi da je Bosna i Hercegovina može bude prejak u ženskom rukometu. Poslije dugo godina Bosna i Hercegovina će imati reprezentaciju u ženskom rukometu. Ko je pametan, koji izanalizira situaciju, pokupite devojke i uradi nešto. I bolje je tako. Ne možete u 500 sportova da budete najbolji. Uradite ko Šveđani, odabere 3-4 sporta i budi tu što jače. Ali izraz vele sila. A ja to stalno čitam. Srbija je košarkaška vele sila, Hrvatska je rukometna vele sila. Neće ići. Ne slažem se s tim. Ne slažem se s tim. I jezik, brojke, slova i medalja to i govori. Znači, nisu vele. Španija je vele sila. To možemo da nazovemo, da ne pričamo Rusiji i Americi. Prema tome, ono sino što se Hrvatima desilo, to je bio jedan poraz razmišljanja lošeg, očekivanja javnosti, jednog užasno, kako da objasnim, bednog nekad shvatanja. E, ček, sad će ovi da pobede, ove sad će pobede, ovi on. A Dancima je trebalo, sinoć, nije.
Mikkel Hansen sedi sa Svan Hansen na klupi gore, piju kafu, ovaj se male nije ni skido, nije se ni hal skido. I trpaj, burazeru, trpaj. Pa tako je shvatanje sporta. E, ja ne volim balkansko shvatanje sporta, ja volim kako Skandinavci shvataju sporta. Znate one smijurije što sam viš pričao, ja Norvežan, kao, znaš kao kom je kao bitna skeško tričanje. Pa odakle je Haaland, bre? Odakle je Haaland? Odakle je Haaland? Šta je Haaland iz, ne znam, iz Laosa, jel nemam pojma odakle. Aj se malo spustimo na zemlju, aj malo sednemo da vidimo dokle smo, to vredi i za Bosnu u futbalu i za bilo kog, pa da malo sednemo, na to malo stavimo prst na čelo, malo izanaliziramo, pa malo kajmo čekaj, znaš, nije to baš tako. Malo spustimo ta očekivanja, ima medalja, ima super sportista, ali ajmo da iskoliramo malo. To sam teo da kažem, a dalje rukomet, normalno sutra gledamo sva četiri finala, bit će sjajno, Norveška, Španija, prejaka utakmica ima da bude, Danska, Egipat, mislim super će to da bude. Ali stvar, uzmite, ukucajte Wikipediju, pogledajte broj medalja i da ne filozofiramo dalje, ovo je mogo, ovo je mogo, ovo je mogo, ovo je nije mogo. Super, ali nije to baš toliko da se nekom prijeti. Hvala vam na današnjem druženju, čujemo u se u komentarima za kog navijaju. A da, što kada Nebojša možete, evo, Nebojša navija za ti. A u stvari navija za Egipat i Dansku isto, znate. Tako da je njemu sve jedno. Ja ću navijan za Norvešku proti Španije, za Francusku proti Mađarske i šta zna Švedska karta. Pa tako, neka bude što hoće. Mnogo mi je iskreno Egipat simpatičniji od Katara. Ipak je Egipat, ono. Regionalna sila, aj čao do sutra.